Evo nas idemo, sad ide i Jela i Bore i Aleksa i ja i idemo da radimo dezinsekciju, deratizaciju i posjedba na rajicu. Misliš mi na jajicu. Ćao, možda poručimo, sad ćemo da naiđemo. Punjenu jednu veliku. Čvarke i kajmak jedno. Punjena mala jedna. I dve male, izvinjam se. Dve. Dve punjene male. Jest, znači četiri artikla, tako. Dobro, hvala, vidimo se. To je to što upada u oko, često može se naći takve deponije. Kažu da oni to nose s vremena na vreme, ali... Pa, da ne nose, ko zna kako bi bilo. Mogu da verujem da ovaj... Mogu su bar da ograde malo, da to ne nosi vetar. Ako već prećutno se dogovorili da to smeće se dugomila dok oni ne dođu po njega. Bar su mogli da ga ograde, ja mislim. Kosa. Dobro. E, to, brate. To nisu imali u jednoj radnji gde sam bio. Daj mi ovo i daj mi ono. Šta ću ja reku s ovim te, brate? E, ovako može. Eto šta se desilo. Kaže, kosu smo kupili, ali mora da se okuje. Ne može kosa tako da se koristi. Ovaj, mora da nađemo neko ko će da je okuje, da bi mogli da kosimo na rajicu. Visiš mi na jajicu. Jel snima ovo? Snima. Šta je ovo? Loši su gume možda. Borba, brate. Aha. Aj, aj. Da, ti da, malo da. Testericu. Jel ti se sviđa? Da. Sečeš i ti. Imaš ovde list i za gvožđe i za drvo. Jesu bar oštri, možeći? Jesu, vrhunski. Ajde, hoćeš jelo da vidiš da ključam. Mhm. Uh-huh. Sendviči tu svi, a? Mhm. Ej, mislim da bi uzeli sa duvar čovječe. Šta si mi radio? Sa duvar čovječe da smo ti uzeli. Što? Pa nismo znali da se. Ali me zajebavati. Majke, uzeli smo sa duvan čovječima. Dobro, ajde, probat ćeš sad i sa duvan čovječima. Pa čekaj, vas je plavno bolje. Da, pa čim ne radi vatera, ja padu. Jel ovo se spodio ili se ušao sada? Znutri, znutri. Evo ima vreće i ovaj. Ali ugrevamo ovo drvo, brate, ovdje. Kako se čini, jel'o? Mhm. Treba založiti odmah. To je zato što smo stigli, evo ovde je otprilike centar Banja Vrujci. Tu ima jasno park neki,
tereni za fudbal, za košarku, za ne znam, to što smo videli, ima izvor. Mi idemo na izvor da naspemo vode. Evo bazen je ovdje, došli smo. Sad ćeš da vidiš majčin sine, ovdje je borba za vodu, sad ćete da vidite šta je borba za vodu. Smo snimili ovaj, kad smo prilazili izvor, ima snimak samo kad dok čekam ja u redu i Bora je čekao s druge strane, ali nadam se da će da se vidi koliko je gužva bilo. I čekali smo možda 15 minuta sigurno, a? Tako da imamo vodu, sipali smo, idemo sad da imamo imali u bunaru vode. Ajoj, borbe za vodu, brate moj. Pa, više sam čekao sad. Da, 15 minuta. Boru se smilovala neka bakica pa ga pustila. Da. A ja htio se uvalim kod Bore, znaš, ali bilo mi glupo jer sam pretpostavio da ga je neko pustio. Ne, poslije da su dolazili nije pustio niko. Da. A treba si reći, može i moj drugar ovaj sad. Da. On, ja dolazim sa stopa do valona, brate. Vučem. Šta ti mači, odkopavaš taj? Da. Ekstra. Dugo, ekstra. Brate. Ekstra. Ide sad ka tamo. Ima još jedan onaj beš tamo negdje, da? Tamo. Ekstra. Smo brzo došli, kako se čini? Ha? Smo brzo došli. Jeste. Samo da snimimo. Prošli put nije bilo vode, zato što u bunaru iz nekog razloga nije bilo dovoljno vode. I pumpa nije vukla. Evo sad smo bili, pogledali smo i u bunar, ima vode. Uključili smo hidrostat i... Oje, yeah, ide voda. Ide voda! Sve što je Mači dobio? Mača svoje trofej. A? Iskupo onu ručavu. Šta je tu bila ona ruža divlja? Žilava ona ga sa bodljicama. Sam ja i moje, samo se ne znam gdje sam, da budem isti. Ajde, ovo možem da odnese samo da kapim. Može, Aki, u pauzama malo mi ovo skloni, pa nastavi da kopaš. Važi? Da. Samo pobacaj tamo sve na gomilu. Vidiš ti ovo, već se uđubrilo. Jel neko vatru udržava? Ne. Nije da treba staviti.
takav ti je taj seljački život. Bam! Bam, brate! Bam! A mi ti, šta je ovo? Živo, mrtvo? Mrtvo. Bubamara, ajde ti, brate. A, evo je jedan, leti. Dođi, dođi, ano još jedan. Evo ovdje, šta je? A šta gledaš u toku budala? Ovo će da umre. Oće. Evo borac. Gde je? U kuhinji. U kuhinji? Evo je ne diraj, ne diraj. Muha. Levo tebe, muha. Levo. Evo ga moljac. Evo ga moljac. Evo je muha. Moljac, nabijem ga na kurac. Umire. Da. Nego ne znam ja da li je ovo uopšte za moljice, znaš. Ne uopće. Ne znam. Evo je muha, evo je. Ne budi dosadan. Ne budi neprijatan. Evo ga moljac. Muva, moljac. Paučina. Da. Ovo ćemo sve danas morati da sredimo malo. Paučina, da. Krevet dušike smo bacili više pa sve to neko ostavio. Tata moljac. Ljuba moljac. Tekne. Bega čuva je da si ga provalio, brate. Gde? U polici crnoj. Mislim da ćeš vidjeti. Ne u toj, bre. U onoj. A ključ u autu je vrhunac. Vrate opušćen. Može samo da budu lovci ili čikadule. Bam! Kakvo obaranje protivničkog avijana. Prijateljsko. Evo je pik. Jelo, aj ti. Jecka. Boro. Boro je isprovalio. Pa dobro smo ih, brat. Ono prvi dan kad smo i počeli otvarati prozore i vrata i pomerati ovdje, paliti vatru, kad je ono iz dimnjaka, brate, sve su izpočeli da leptirići da izlerću. Evo, šta voli to? Jedan blogić da radimo, gdje smo, šta smo radili, brate, ništa, malo oko kuće idemo, kopavamo onu zemlju, da kažem, oko betona tu oko kuće, pošto ima jedna stazica, pa onda malo da skinemo tu zemlju, da se to raskrči, da može da diše. E tako, jelo, pije pivo. Tu smo, brate, kafa, razumeš? Ceo fazon, brate, ono, kako se zoveš, pored, to jest, vatra. Radio imamo, ali ono, autorska prava, pa tako da, nemate sad prava. Nemate prava. Nemate prava. Vidi ga, ali izleće, batica. Helikopter, brate. Daj muvopić, dajte mi muvopić. Evo ga na slici. Gde slici? Kako ga možeš tako sako? Opala, to bio moljac. Jel to moljac bio? Taj mi je visok, brate. Taj mi je visok jako. Taj zna šta radi, brate. Evo ga. Dođi tebra da se družimo malo. Ajde, ide pičku. Al tu je muva se jedna iznedrila čim sam udario. Ma, da ti iskreno kažem, ja ne znam, brate, da li protiv moljaca, vidiš šta je njihovo. Da li uopšte postoji nešto protiv moljaca? Znam da ih lavanda tera, a da li ima šta da ih ubija, nemam pa. Kako ti taman da ih piješ?
žele. Bra. Uzmi sad i tamo bočno iza. Evo nas, ušli smo u kuću. Pedlovi kukuriću. Da, smrkava se napolju. Ostavili smo ovdje salat i sve, to ćemo da rasklonimo. Moramo se izuti jer smo blatnjevi. Ali šta se ovdje dešava, brate, za stolom? Ovo pravi ručak ovdje bit će. Vidi. Vidi, pasulje, salata, lebac, jabuk. Mušmule su vrh. Sti jela? Da, da. Ali samo one tamne se beru. One, da, što su već sazrele. Ajoj, džem, džem, kruška. Da. Ima li muva, Aleksa? A, muva? Muva. Da, vidi. Uvatio se. Uvatio se moljac! Lažeš, stavili ste moljca. Stavili ste moljca ovdje, a? Ma nisam ni prišao. Uvatio se gubavac. Jebo maj. Ladno se zalepio. Daj mi mupić, ako ga vidiš, on ga dola. Daj da je ubijem, nemoj da je oteraš, hoću da je ubijem. Ja sam ubica muva, ovdje im je grobi. Pa sam bukvalno. Ovaj se uvatio, glavo Johnson & Jones, sranje stvarno radi. Ko velim, ajde da snimim ovo što smo danas radili. Evo vidiš, otprilike smo ovo raskrčili, ovdje je bilo žbun. Još je ostalo tu koren, koren od ovog šipka, ano vidi se evo ga ovdje. To treba da se iskopa isto, ali boga mi danas je Aleksa kopao ovdje neka 3-4 korena su bila od, evo ga, nije, možda je, nije, zatrpao je rupa, bila od one divlje ruže. I u principu ovdje smo isto raškrčili ovaj žbun ceo, ovdje malo smo pogurali ovu zemlju sa betona. Čak smo toliko da smo morali negdje, jer je toliko zemlja bila prerasla beton, da je na, preko bilo, ovdje je sve bilo preko ovog betona, zemlja i trava. Znači mi su to sve raskopali tu i razgrnuli da malo prodiše ovaj beton i da ta voda se ne zadržava, što se kaže, tu blizu kuće, nego da se sliva. Ovo je za kompost, se sprema, znači ne za kompot, nego za kompost. A za kompot ima ovdje dunje. Evo, to je to, znači, vidiš, kako smo ga, odmakli smo malo livadu od kuće. Ovdje isto smo to, vidiš, otkopavali, bukvalno smo ovo sve išli da razgrnemo bar još 10 cm, jer je zaraslo. Zemlja je skroz bila preko betona. Pogotovo ovaj deo ovdje. Mada i ovdje je bilo prilično. I tu je motika radila i grabulje posle. Eto. To je to otprilike što smo danas s polja. Tamo nam je gomila isto za kompost. To je do sad najveća. Tamo najviše gomilamo. Treba će nam kolica. Da bi mogli kolicima, pošto ćemo da pravimo kompost i dole. Mislim, ne znam ni ja još gdje će da bude bašta. Verovatno će da bude bašta tamo iza. Znači u ovoj liniji, u ovoj ravni. Na brdu, što se kaže, pošto i cijela kuća je malo na brdu. Eto, to je to. Evo ga taj panč što je Aleks izvadio. 1, 2, 3, 4. To ćemo sad da zapalimo. Idemo odmah. Što da ne, a? Idemo. Čekaj, prvo ovo je jedan. Manje da vidim kako će da gori. Thank you.
vidi, slučajno, brate, leteo, razumeš? I udario tu i kao... Da, kao... Kao, nisam trebao tu. Evo, tamo je to trpezarija, vidiš ti show, pogledaj ti, ne bi verovao, bate, a? Si u ribala i stolić i sve u fullu, može se... Operemo ruke na česmu, klasično ko u gradu. Ledena je voda, evo, sipat ću vam ja ovdje tople i pomiješati pa možete da... Ali zato će i bojler da proradi, brate. Sljedeći put pravimo i bojler. Ja sa ovih 10 prstima da ga otvorim i da ga očistim, brate. 10 prstima.